Meni je danas čast da i velika sreća da prisustvujem ovom događaju, ovoj predstavi, odnosno mjuziklu. Gosti su na mali predškolski i ne mogu da vam opišem koliko je to značajno pre svega za njihov razvoj, obzirom da svi znamo da smo imali dve godine situacije kada smo bili izolovani, kada se nismo ovako družili, i ovo je odlična inicijativa da se evo afirmišu ovakvi kulturni događaji. Inače, saradnja lokalne samouprave i ove visokoškolske ustanova je na stvarno zavidnom nivou i lokalna samouprava se trudi da izađe, što se svih zahteva tiče, visokoškolske ustanove, tako da podržavamo svakako i ovakve projekte.